Ja sam informacija što se tiče tog Brankovog mosta, jeste da je to jeste zbog ljubavi hteo da skoči i bio je psihički i labilan i sve što on u stvari jeste, ona je maska što on tamo koristi u realitiju svoj položaj i sve to. Zbog nekog momka kojeg je na kraju poslao na psihijatriju. Sad ko je taj momak, stvarno ne znam ko je u pitanju, niti nešto se puno raspitujem, ali ima i on odnose koje je krio i tu su i političari neki umešani, ima tu stvarno njegov ljubavni taj sektaški život je baš bogat. Pa zna se, gospodin Đedović mi je najgori, to jedno zlo izvire iz njega da nema kut. Znaš, udario je na mog mezimca, pa ajde Teodora i u estradije, pa i mogu da podnesem, što je priča laži za nju. Bila sam jednog momenta da ga tužim, pa sam odustala, da ti kažem, zbudalam, neću se pekćem na sudu. Da ga gledam još tamo privatno na sudu, ne isplati se. A za Savu što iznosio, tu me najviše povredio. I ne samo, mislim, što se tiče Save, što je to izneo par činjenice i lupeto gluposti, kao sve on zna, ne zna on ništa, on ne zna da je još šupalj, da ti kažem. Za razliku od mog sina koji se lepo oženio, koji ima porodicu, koji ima dete, a on to nikad neće da ima. I mislim da je zavidan, ljubomoran i sva zlo koje postoji u jednom čoveku, da je to u Đedoviću, to mogu lično, evo i sad svi da me čuju, da živi i da se hrani tuđom nesrećom i pakosti. Zašto niko ništa ne priča o Đedoviću? Pa zato što ga štite kao belog medveda. Štite ga, on je njihov igrač i jednostavno ne žele da dozvole da se bilo šta o njemu priča da bi učesnici imali... Vidi, učesnici neki znaju dosta o njemu i neke informacije imaju, ali jednostavno ne smiju zato što smatraju da napad na Đedovića je napad na produkciju. Da li je Đedović produkcija? Naravno. I ima tu jedna stvar za Đedovića. On je jako inteligentan i pametan i dosta informacija ima. I kad se to što ti kažeš, čak i nema veze što je njihovo. Kad ga ti napadneš, imaćeš ga 3 meseca na glavi. I to oni tamo koji su, što kažem, statisti, to ne mogu da izdrže. Fran u jednoj sobi, a ja sam spavala u sobi njegove sestre, koja je tada bila u Čačak. Soba je bila prazna. I onda mi je bilo žao da ovo skraćenog nije hteo da primi uopšte. Kaže, on me ne zanima, neka spava u kola. Ja kažem, ja ne mogu da spavam ovde u stanu, a čoveka koji me doveze da ostavim da spava u autu, to nema smisla. Možeš da ga pustiš ovde u dnevnu sobu. Ima jednu podnu garnituru, tada je bila podna garnitura i neka legne tu. Ili, kažem, odlazim i ja, jednostavno ne mogu. Kako došla sam sa čovekom, ja ću da spavam u Jovaninu sobu, a on će da spava u autu. I on kaže, ajde, pustit ću ga zbog tebe, neka prespava tu u dnevnoj sobi. I ja uveče, svaka žena se istušira, znači pre spavanja, okupa, istušira. I odem na spavanje i naravno kad se istuširam, operem svoj donji veš vrelom vodom, svojim sapunom i ostavim napolje na vešalici da se osuši. Da bih sutra kad krenem ponela. Na toj vešalici je bio i veš njegove sestre. Ja sam uz kraj stavila svoj veš da se suši. Sutra dan ja krenem, odem za bolnicu, nisam znala gde mi je glava, jer sam non stop zvala i bila na vezi sa lekarima i sestrama i ja zaboravim. Ko će da misli u onom paklu koji smo preživljavali svi na jedan donji veš. I tako one ostanu na vešalici i to je to, zaboravljeno. Ja sam sutra dan otišla u stan na dan jer su mi javili da će Miljanu zadržati, da je u lošem stanju i to je to. Tako se desilo da ostane donji veš kod njega. Ajmo ljudi, aktivirajte se, ugasite like, ne budete li se aktivirali. 1200 vas je. Kupajte, šerujte i šaljite ružice. Hvala, Anastasija. Kaznit ću vas. Sutra neće biti live-a sa lepim lukom, ako se sad ne aktivirate, boli me dupe. Istina je, spavali su zajedno u sobi. Đedović izvodio njegovog psa, hranio ga. Istina da su Fran i Đedović bili zajedno, otkriveno. Jesu, tako je. Bili su zajedno, pa dobro. Da. Ništa novo. Bili su zajedno i spavali u istom krevetu u sobi.
Jesu. Bili su zajedno i kažu da je dečko skrenuo od njegovih ucena i završio na psihijatriji. Fran. Fran da je završio na psihijatriji. Da, zbog njegovih ucena. Djedovića. Da. Opa, lepo. Ajmo, aktivacija! Da li je istina da ste dužni Pinku pola miliona evra? Bože me sačuvaj, dužni su oni nama, ne mi njima. Dobro, to verujem. 13 ružica, ajmo ljudi, sad! 13 različitih osoba da mi pošalje ružicu. I njoj isto šaljite. Daniela, hvala. Znači, zapraćujem sve giftere, lajkujte i šerujte live i šaljite ružice. Što sam ružica nam treba? 1200 vas je u live-u. Alo! Jer se završila igra. Dok je bre ovo više? Ko je pobedio u prethodnoj? Ja, vižu imam 3 pobede. Dobro. Još 5 ružica, 5 različitih osoba. Aleksa, hvala, Miljana, hvala. 4. Antonija, Aleksa. Još 4 ružice nam trebaju, ljudi. Strahinja, Antonija. Još 4 ružice. Tijana, Strahinja. Sad će nas dobiti. Tijan. Još 3 ružice nam trebaju, 3 različite, još 2. Tijans, ajde ljudi. Još 2 ružice nam trebaju, ljudi, posljednjih 15 sekundi, još 1 ružica nam treba, to je to. Sad da vidim na puta 3. Sad da vidim na puta 3 da je oduvamo. Sad, zapraćujem sve giftere, idemo, Jelena, Tara, Anastasija. Ajde ljudi, Saša, Tijana, ajde. Ajmo, Anja, aktivirajte se brže, Strahinja. Tako je, Strahinja. Tijans, ajde. Ajmo sad na puta 3. Deroko. Jovana. Idemo sad, na puta 3. Ajde, puta 3, 28 sekundi. Black Woman, hvala. Teodora. Hvala Black Woman. Rani, Strahinja. Ajde Rani, Strahinja. Ajde ljudi, brže. Doroteja, Filip, idemo sad, na puta 3. Još malo, zapraćujem vas sve. I ja zapraćujem sve giftere, ajde brže ljudi, neću zapraćujem ono ako mi šalje po jednu ružicu, boli me brže kurac. pobeđujemo Pačavru, brže, brže ljudi. Ajde bre, ko zna šta radiš sa tim Strahinjom, pa ti šalje toliko giftova. Ajde Valentina, ja šta radiš ti? Nema na Silišu, šta radi ona sa kupuju ti kola, zašta, mnogo si lepa. Mnogo si zgodna. Lepa i dobar čovjek pre svega. Lepa i dobar čovjek pre svega. Ela, hvala puno, Ela. Tu ti Pačavro jedna. Ti si bre Pačavro jedna. Naravno će meni da kupi kola. Ti si prava, ona zove muškarce po stanovima. Ko zna šta im radi PK da ih kupe kola. Ej, bljak, da ih kupe kola, ko zna šta ona radi za kola. Ljudi, pobeđujemo Pačavru, ljudi. Ko zna šta radi ona? Sa Mladenom Vuletićem, šta si ti radila sa Mladenom Vuletićem? Za kola ništa, on je slagao sve da bi bio zanimljiv u sezoni. Da. Ne svi, on je slagao i slagao je Lepi Luka. Ali Mladen je priznao da je slagao da bi bio zanimljiv. On je priznao, on je posle toga rekao da se šalio. Ali ja nisam oprostila tu šalu. Jer ja nisam balavica da se tako šali sa mnom. Ljudi, stiže nas, ajmo aktivacija, lajkujte, šerite live, 500 miliona lajkova imamo. Ajmo sad kreće show program. Tako. Ona meni tu nešto... Ti u hotelu sa Filipom Mijatovim, deda može da ti bude, ne otac. Deda može da ti bude. Ja ništa nisam imala. Radiš ti u hotelu sa Filipom Mijatovim, ej. Deda. Čoveče, za tebe, za tvoje godine, deda, sram te bilo. Sram tebe bilo. Sa dedama se viđaš. Ko zna još sa kojim dedama si ti bila? Ko zna još sa kojim dedama po hotelima raznoraznim? Jeste, da. Raznoraznim hotelima, da. Dede. Da, dede. Tate čereče, dede te čereče. Koliko godina imaš? 20 godina, on 50. Sram te bilo, to je ljudi Pačavra. To je Pačavra. Ti si bre Pačavra, šta ste vi sve radili? I u Šapcu bila, jeste bila i u Šapcu. Da, pa znaju ljudi, znaju bre ljudi šta ste vi radili, ti mene napada, šta ste vi sve radili. Vidiš gde su te sve viđali po Šapcu, šta si radila u Šapcu? Šta ste vi sve, ajme ljudi rukavica. Sad je sve na puta 5, idemo rukavica ljudi, šaljite sad giftove, sad je sve na puta 5.
Idemo sad rukavica, sad ne smemo se izblamiramo. Bacila je rukavicu. Bacila je rukavica, ne smemo se izblamiramo, ljudi. Moramo sad da šaljemo nešto jako, zapraćujemo sve, imamo još 10 sekundi. Ne smemo sad se izblamiramo, sad je sve na puta 5, moramo da je pobedimo. Ti si izblamirala, nema gde više, ne možeš da se izblamiraš sada u meču. Ti si se izblamirala mnogo. Kažu da si igrala gola u Šapcu. Jesam, da, pa nisam ja Kako bre gola? Pa nema ona figuru da bude gola. Ja, ova Miljana sva bitna ima. Je li moguće da se ovako skinula gola? Pa ko je gledao to? Čuti, molim te, čuti, molim te. Kažu da si tukla muškarca. Mrtva pijana, polomila si nos nekome. Ja nos polomila nekome, šta lupa? Nekom muškarcu mrtva pijana. Imaš 50 godina, pušaš da ti deca pune glavu. Pa neka, to deca? Kako deca? Kažu da si nekom muškarcu polomila nos. Nisam nikome polomila nos. Aha. Šta ste vi radili sve po Nišu? Sa trans devojkom šta si imala? Ja sa trans devojkom. Kombinaciju. Kombinaciju sam ja bila, sve ste vi nevine i poštene. Ajde Marija, molim te. Ja jesam. A ja tebe pitam da li si bila sa trans devojkom? A sa Mladenom, a sigurno sam bila. A sa Mladenom šta je bilo? Ništa nije bilo, slagao je sve da bi bio zanimljiv. Da. Ništa nije bilo, šta može da bude? Mladen je godinu dana stariji od svoje čerke Budaletino jedna. Godinu dana stariji od moje čerke Budaletino jedna, kakav Mladen. Bože me sačuvaj. Nego ja ogovno pa ljudi slušali priču. 13 ružica nam treba, ljudi. 13 ružica nam treba. Memisa Black Woman, hvala puno. Starija si pa neću, ali da je Miljana bilo bi mnogo. Kaži ti meni, ma ti možda pričaš šta hoćeš. Pričaj o svojim kurvalucima. Ma nemoj da pričam o Miljaninim kurvarlucima, pa da vidimo da ćete... O Miljaninim svi znaju, to smo videli, nego o tvojim skrivenim. Zašto bi morali svi znaju o mojim kurvarlucima? O tvojim skrivenim. Ako sam to radila javno, zašto bih volila da se to znaju? Za Miljanu znaju, videli smo svi, nego o tvojim skrivenim. Pa šta imaš da pričaš o mojim skrivenim kurvarlucima? Trans devojke. 5 ružica nam još treba. Da. Ugasit ću live, kunevam se. Ugasit ću live, ne budete li nastavili da me slušate. Ne zvala se ja Dina Terzin. 1200 ljudi imamo u live-u. Memis, hvala. Gde si stavila piercinge? Kakve piercinge? Jesi stavila negde piercinge? Ne, nemam nikakve piercinge. Hvala, Strahinja. Kakve piercinge stavila? Viš, jebote Strahinja, ko zna šta? 100% mu šalje gole slike, ljudi, kunevam se za ove giftove, nema tu šta. Evo, vodi nas, pogledajte ovo.